Raspuštena banda u Južnoj Africi, to je takva katastrofa. Kakvi, ona je katastrofa. A dobiti Nemačku opet? Ali dobili smo slučajno, smo dobili Nemačku, bro, slučajno. Krasić Jovanović. Ovo je odbranio penal, da ovaj nije odbranio penal, primili pet komada. Pet komada da nije odbranio penal, to je tačno. I još imali Njemci igrače manje na Serikve. Da, imali se igrače manje, jeste. Ubiše nas igrače manje. Sreća, bre, usrano nas je sigurno. Oni igrača manje i držali konce rukama, pa to nisam... Zajebavati. Dobijemo ih 0-1. Je li 0-1 ili 1-0? Pa, nebitno. Ma ne, znaš što te pitan, znaš što smo Čale i ja igrali tako. Znaš ti koji nivo australijske lige, sad se kao malo popravili. Šta si htjela da pitaš? Ne znam, nešto sam htjela pitan. Možda 5-6 godina. Kada nije bio nivo... Znam da smo igrali Čale i ja nešto i da sam... Pa i sada je to nivo kuća. Da, ja stavila ću to pivo, nije se svi mi se smijali uzao ti gul za pare. Na goma brani, čovjek radi... U fabrici prije podne postoji brani. Drži se ti mikrofon, jade taj, pusti tu tako. Sve mi dira, ali kad krene svjetsko prvenstvo i olimpijada, ne mogu me diraš. Znači, tad me ne dire. I kad krenu ovi odbojka... Meni olimpijada više nije zanimljiva. Bolt više ne trči. Ma da, Bolt ne trči. Ovi neće da igraju sigurno i nadal. Možda će Djokovic igrati. Molim. Fudbal. Koliko dugo? 14 godina. Pa, završio sam sa 18. Sa 18 sam završio, pred prvi tim. Povredio ligamente i batali. Hoće nešto da se desi u ovoj zadruzi, više zanimljivo. Jel ti je dosadno? Da, mnogo. Ja si dosadio tri pojma. Ne, ovde. Bio Sinđelić, Voždovac, Beograd, Karadžić. Nešto da se opusti. Dosta, prošlo mi cijelo detinjstvo. Na početku mi nije bilo dosad, nisam se tripovala, da su mi se vratila od žena, sad kako mi je... Vratila se? Da su mi se vratila, nisam se tripovala. Htala sam na mune. I onda sad kako mi počelo mi bude dosad, ja se istripujem tako. Da si zanimljena? Ne, da sam zadovoljena, nego da su mi se vratila od sjećanja. Tako je tuvar. Da je to... Da je to nešto strašno, u stvari, ja sam mnogo... A znaš portugalski da pričaš? Ne, ali sličan je jako, samo menjaš. Ono, portugalski je nešto između španskog i francuskog. Pa isto, da. Portugalski je više kao špansko-francuski. Da, samo što ovi Portugalci imaju ono ž i š i to. A, ž i š, jes. A volio bi da nauči. I Brazilci, ženči i tako to. Znaš kad sam bre krenuo? Faks, 2 godine, možda 3. godina faks. Pre 3 godine. I onda, a to bez veze, slučajno. Ma men's health, ma sve to što sam radio za 6 meseci, kako 3 godine. Alal ti vero. Men's health, hrvatski, srpski, opet hrvatski. Šta bi je hladno ovde? Ne znam, nešto bilo hladno. Ono, sve što sam nabrajao tamo. E, eto, vidiš, ja sam prvi samo znala, ali tebi to ono što si ti tamo plasirao u paravima. Da. Te duva od neka. Da. Samo za to si rekao. Ma da. To... To je bilo u periodu od avgust, septembar, oktobar, novembar, za 4 meseca. Za 4 meseca. A je završio faks, jesi? A jesam završio ga, bre. Odmah u roku sve, s 10. I kad sam završio faks, trebao da ostanem da radim u hotelu gde sam bio na praksi, u Inu, tamo kod arene. Oni kao, hoćeš da ostaneš, reku, hoću. I tad mi je tad krenuo to manekenstvo i odem u Dubaj za Abercrombie da radim. I odem tamo i... Krenem da me vati nostalgije i sve i ovo i ono i hoću. Vratim. I dođem ovde, budem 5 dana ovde i odem u Istanbul da... Bukirala me agencija jedna da radim tamo. Treba da ostanem 2 meseca, ostanem 2 nedelje. I tamo bilo bombe, one i ono što je bilo. Sve rekao, idem ja kući, zajebi. Ja odmah prvi dan, samo što sam... Ma da, to je tad počeo. Samo što sam došao, tad je krenulo. I nije bilo ni posla, ništa. Sneg tamo pada. Baš ono bilo katastrofa. I vratim se i onda sam imao, ne znam, da biram Kinu, Indiju, Tajland. S tim imamo i Munče?
I uđem u... Majmunča? Koliko bilo? Drugar ode u Indiju, što je bio ovdje, Jovan. Pušteno? On i ja sedimo zajedno i on kaže, ajmo u Indiju, reku, idem ja ovamo u reality. Da, I on ode u Indiju. Ovdje su bili yes. Papagaji i ovdje ovoliki. Što su, ne, bio pet mjeseci, pa se vrati. Pomrli bi ja. Sve bi, da. Pa jest. Majmuni i tamo, u Rajskom vrtu bilo 6-7 majmuna. Majki, ti osmrde? Ne, u Rajskom vrtu u kavezima, ovim, lepi, ne, mali, neki šareni. Nekako mi sve tamo mnogo veštački, ne. Gledala sam prvi dan. Ne mogu živim tamo, brate. Majke, kako ti dalo? Lepo odeš, 10 dana, 10 dana. Premoćno, mislim, preskupo sve. Znaš kako, ja sam... Možeš tamo da se živi, baš... Komentari ludila, a? Da. Da, to sam gledala i onda sam gledala posle toga kad je ovaj još mjesec dana. I to je to. Posle 4 mjeseca odšiš u Johannesburg. Mislim, otišli. Ali totalno druga ekipa je bila. Otišao odavde pa se vratili. Totalno. Da, da. Koliko si dugo bio? Falila si ti dođeš prvog dana. Šta znam, ja sam i na farmi isto naknadno. Kad? Posle mjeseca i po dana. Nekako mi je... Lakše mi je naknadno. Što? Da vidiš čemu se radi? Da. Ne. Ali opet to ništa ne znači. Eto ti vidiš, ja sam ušla. Ništa ti nije. Totalno je bilo drugačija priča već sad posle mjeseca. Da, sve promeni. Tako da ne znači ni to toliko. Ali svako što se vremena tiče, lakše mi sad. Zamislim, brate, 6 mjeseci je biti. Kada si ti u slavu? Ne. Pre mjesec dana, tačno. Februar, januar? Pre, pa da, 22. januara. Pre mjesec dana. Kad se sve stišalo napolju, pošto sam oko nove godine imala dosta posla, pa onda Srpska. Ti si redala novu? Žiža, ostaješ sigurno. Smederevska Palanka, neka velika. Sa Blizanci? S Nenadom. Kako ti bilo? Super, baš lepo. Ne, znaš, ono, kad me pitaju gdje si radi, da kažem Smederevska, pa nisam ni znala gdje si radi. To su preko nekog menadžera išli. Neka sala velika, hotel. I baš je... Ne čuje. Nadaš da se ozbiljno razume u futsal? Futbol. Jer bilo 1-0 ili 0-1? 0-1. Kaže, kad smo dobili Nemačku, je bilo 1-0 ili 0-1? Ba nebitno. Pa bitno mi je da znaš. Kako će biti ova situacija kad bude išla? Ne, ona kako će da reaguje? Hvala Bogu, pa nisam dirao 5-6 dana, zadnjih, da ne bude ja ništa. Da, nisi dirao ništa. Šta kažeš? Ne bi me čuo sad kad bi rekla, mi će me da govorio da uradimo ono, ako je to biti. Ne. A šta i da se mi nagovorio nisam, a šta je dobro? Šta je to radila? Da. Pa bolje se priča, to nije da priča cijel dan kako je ukrala to, kako je, da je robe tu stvari, da je tu srame po stare dane. Spasio se me toga. Kad je to rada svi zaboravili, to sam pričao ovome. I to pričao jedan dan i kraj. Koga ti ne? Šta znači njoj to 88 godina? Šta? Ne znam šta je znači ovo za 88 godina, televizija toliko. Hoće ona još karijere. Karijere ili? Karijere, slave, novca, svega hoće. Kod nas košta
ta jedna mala, ne znam, sad ću ti kažem, 250 dinara. Nikad nikome nisam rekao da nikad nisam ti čekao. Sve stara vaga, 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 vaga. Hlane moje uvide. Hlane moje uvide. Uše i ne tuguje. Pitam sebe da si sama. Ljude goje i drugije, mlade moje. Bacanje u paljača i ti uzmeš ovako paljač. Dobro, ali ona je meni rekla da ona htjela da vidi koliko ko ima glasova. A eto, to ja hoću. Ja hoću da imam stvari kući. Ja malo pre sam opet sanio da sam kući. Pričaj malo. Prošle nedelje isto ovdje sam sanio da idem kući, da me Bojan čeka u studiju i sve. Znači, dosta mi je, brate, 6 mjeseci, ne mogu više, izludeo sam. Hoću gajbi. Idi mi nađi kesu jedno ovo da stavim. Stavit će, Žiža, imaš još 3 sata, brate, da blejim ovdje. Još 2,5 sata. A jebi ga, nije valjda u jedan. U 12. O, pičku materiju. Imaš kad, Žiža? Ima vreme da naćemo kesu. Da stavimo ovo. Do ovo. Taj hleb, ne moram hleb. Gdješ nositi hleb? Znam, si ispadneš, odeš u studiju, nosiš hleb. A bar ovo pile i... To hoćeš. Ovu bubicu daješ njima tamo kad izađeš. Znam, ovo da stavim. Nemaš mjesta u torbi? Ne, nemam, pa mala je. Meni je nego što sam pao psihički. Nemam niko da plaće. Ne, brate, ja sam pao 5 puta, pa možda to ići. Ja, zvataš, ja da tebe nisam udarila. Ne, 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 mora, ali moraš Žiža da pozoveš, da kažeš tvojim glumcima... Nikoga! Kako biješe broj tvoje, se zaboravim? Nikoga. E, kako biješe broj? 2. Ja se ne sjećam. 8, 3, 1. 2, 8, 3, 1. Jeste, bravo! Kako mi, kako imaš memoriju, nema šta, e. Bravo. A svi misle, ja sam... Zapamtila od pre 3 nedelje njen broj za glasanje. 2, 8, 3, 1 da se ukuca, da se pošalje za Žižu. Zapamtila od pre 2 nedelje. Viš koje je to memorija? Posle kažu Žiža dementna, senilna. Ja koje zna sve Žiža, nego vas zajebava. Evo je prc parada. Sad ću da dođem. Nije žal što se ti sekiraš. Hoću kuće, Žiža, ne mogu više. Ako se ovako ide, onda mora da se blati. Znam. Pa mile, ovdje je teže breje. Izaći ili ući, jebi ga. Pa kad bi mi sve u životu bilo ko ulazak u zadrugu, lako bi ja. Nemoj da plačeš, Mica. Ne mogu više, sve mi fali. Dovodimo 2 nove, mlađe, ajde, doviđenja. Uf, što bi bilo fino. Sednemo u kola i opa! Mlađe i od tebe. I, au. Jebao ih ovaj krevet. Na zemlji, bre, da spavam. Ja spavala, spavaša ja. Ja sam sanjala da sam kući. Jo, zamisli. Sanjala si? Nemoj, dragice. Ne mogu više. Mila, napravi se da ne znaš ovo da radiš. O, šta je zadatak fizički? Pojme ne.
plašim se da ću ostati. Teže ući nego izaći. O, ljud, teže izaći nego ući, da kažem. Da što je meni najgore, što meni ništa ovdje ne fali. Meni je sve okej, a ne mogu da ostanem, ne mogu psihički više. Pa zašto mi to? Ne znam. Od juče se osjećam jako loše. Ušto si bila lepa na šminkama. Pa ne, jel ti se sviđa neko? Ne, ja imam dečka napolju, ja nemam osjećaj ni prema njemu više. Ja nemam nikakve osjećaje, sve što želim je da ide kući. E pa jebi ga, mi se nećemo plakati sada. Mile, vidjet ćemo... Ako nešto fizički, a ti kaži da ne znaš. Žikulica od mene, pet ljudi zavisi, ja vam ne gubim vrijeme. Pa ona se nervira strašno. Jer mene mogu da zajebu Beograđani da ostane, a nju? A nju će tek da glasaju Crnogorci, cijela Crna Gora glasa za Dragicu. Pa onda će dovoljno. Ja sam u manjini, ja idem kući, ako Bog da. Samo ti je nadam. Onda nek ostane. Ja bih volio da ostane Dragica. Ti normalno. A da ja idem kući, iskreno. Ba da. Pa ja sam 6, ti si 2, ajde seri. Ti znaš što si tu, ja ne znam više. Ne znam, ja više. Kad više, znam iz kad birnica, ne mogu sebe da iskontrolišem. Žiža, ceo Dorćol gori sada. Svi glasaju za tebe. Ma daj, ne, Kenje. Po 100%. I posle Sisa. Pa kakve veze ima? Ima tu kakve ljudi... to veze ima? Ima ljudi koji su podržali, ima ljudi koji su osudili. Ti koji su podržali, oni će glasati za tebe. 100%. A ovi odavde viču za Sise. Kad sam videla danas ovaj, moju sliku, ovaj... od prije par meseci, ja više ne ličem na sebe. Vidio sam ja. Na domaćina i na... Domaćin gost, stavite na strane šira, domaćin jedan.